izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan. I sada je i više nego očigledno da je danas ovde u studiju sa nama Ivan Panić. Dobar dan i dobar nam došao. Hvala, bolje vas našao. Prvo, hvala ti što smo se ovako divno nasmijali dok smo gledali ove tvoje videe, kao i verujem svi ljudi koji te prate i na društvenim mrežama, a i koji te poznaju. A što se drugi smeju, što se ja smeju. I ti se sam smeješ s tvojim klipovima, jel da? Jel ih vraćaš onako više puta da pogledaš? Ne, znaš šta je, poenta je što ja snimim, a ja uopšte nemam ideju što ću da snimim. Nego jednostavno... Bude spontano, jel? Obuče se, pripremim se i onda jednostavno to krene samo od sebe. Prirodno. Da. Mi smo videli na početku, zapravo videli smo sada tri videa i na početku smo videli možda i najviralniji video sa tvog profila, a to je tvoj ples na Slavi. Da. Kako je nastao taj video? Mene zanima kako se dogodila ta situacija. Ovako, znači, prvo to je bilo za vreme korone. Tad su se radile proslave na otvorenom, pošto se moja firma bavi organizovanjem proslava na otvorenom. Dekoracijom, je tako, da. Ali, mislim, imamo i šatore i stolove, sve. Znači, bukvalno, od stolova, stolica, svega i svega. I mi smo radili tu jednu proslavu, međutim, u toku korone ja sam imao uključene i konobare. Tako da smo mi tu bili u kompletnom sastavu, u kompletnom timu. Imali smo jedan sto koji je bio postavljen iza, gde smo mi mogli da sednemo, da se opustimo, da ne smetamo gostima i sve to. I pošto smo, jako je bio naporan vikend, radili smo jako kasno, pa smo ustali, ne znam, završili smo u 4-5 prethodno veselje, pa smo ustali ponovo u 7 za to. I ne znam, znaš, ono, pre kraj veselja kad ostane par ljudi i čekaš samo onako da se završi, da kažu možete da idete, i onda sam se ja tu zezao. I kažem to devojci što je radila sa nama, Jelici, rekao, ajde snimi. Jer meni je generalno bilo smešna njegova faca. Da. Što sam ja njega provocirao, on kao kulira me. Poenta je zato što sam ja to okačio na poslovni profil. Ja uopšte nisam okačio na privatni, ali da sam okačio na privatni, moje društvo zna kakav sam i to bi bilo okej. Ne bi bilo iznenađenje. Da, to je Panić. Tako da pre bi bili komentari da si sedeo, mi bismo se začudili. Nego ovako nešto, da. Nego ovako nešto. Tako da ja sam to postavio uveče u 11 sati, završili smo slavlje, došao sam kući, legao da spavam, sljedeći dan opet ponovo treba da ustanemo. Ja se probudio u 12, radnici već otešli na teren, sve to da skidaju, rasklanjaju. Da bi ti neki profili na Instagramu koji su imali 300, 400, 500 hiljada pratilaca pokupili to i izbacili. Meni je generalno bilo jako bitno samo, Tom Rodos je bio prvi koji je izbacio taj profil, meni je jako bilo bitno samo taj naslov šta piše. Jer generalno naslov je taj koji uvek odlučuje šta će masa da... Kako će da protumači to? Upravo to. I naslov je bio, voleo bih da imam 30% energije kao ovaj lik. I onda su većina, znači 90% komentara su bili pozitivni. Jer ako napišeš nešto negativno, ljudi odmah idu sa tim. Nose se sa tim. Znači na TikToku je najbitniji naslov video, otprilike. Da. A najžešće je što sam posle počeo da izlazim po novinama i televizije i sve, TikToker, a ja nisam imao svoj viralni snimak. Onda sam morao da izbacim svoj viralni snimak na TikTok da bih bio TikToker. Da. Jesi onda ti glavni u društvu kada je zabava u pitanju? Da. Da. Ja njima kažem, na njima bi bilo jako dosadno da ja nisam. Da tebe nema, da. Jel uvek izgledaju tako neke zabave kada se tvoje društvo okupi? Pa ja jesam najluđi u celom ovom društvu. Mislim, što se tiče toga, ali zaista volim da uradim nešto, jer to uvek se sećate kad smo bili tamo, kad je Panić uradio. Ne kad smo bili na večer ili kad smo izlali ili kad smo išli, ne znam, u Đavolju, u Varošu, kad je Panić uradio to. Se sećate kad je Panić uradio ovo? I šta se najviše prepričava o tih stvari koje si uradio? Pa, recimo, sedeli smo kod prijateljice u restoranu, njenom restoranu, i dok smo čekali hranu, ona je pričala za drugim stolom, hrana je stigla, dok smo mi čekali nju da dođe da jedemo svi zajedno. Ja sam pokupio pola inventara i stavio u torbu, njenu. I onda smo čekali da krenemo kući svi zajedno. I svi su se potrpali u moju auto, ne bili videli njenu reakciju. I sad, znači, mislim, ono, krećemo kući, ono, fazonu grabi torbi, kao, što je ovako teško? Ono, svi kao, kreće da vati. Flašica Coca-Cola, meni sa stola, maramice, nešto sam bukvalno sve, sam potrebovano. Dobro. Nije bilo baš onda, je li bilo smiješno ili nije?
Nama jest. To je onda bitno. Videli smo sada baš, evo vidimo i dalje, snimke sa broda. Ti si radio na brodu i snimao si to za društvene mreže. Ja znam da su mnogi ljudi zainteresovani za to i da ih zanima. Kako se zapravo aplicira za rad na brodu? Šta je ono što, koji su uslovi koji moraju da se ispune? To sam objavio na YouTube-u. Zato što na TikToku ne mogu baš toliko... Dugo i opširno. Ja, opširno da se... I nije 16 godina rada na brodu i sve ono što sam ja prošao ne može da se spakuje u minuti, po dva minuta. A TikTok je aplikacija i sve ostale aplikacije gde sve brzinski. Ide brzo, da. Tako da ja TikTok koristim, ukoliko imam ta pitanja, da ih preusmerim na YouTube. Znači, lepo kažem, ukucaj Ivan Panić, rad na brodu 2024. Gde sam ja čak i pravio live-ove precizno samo za to da objavim ljudima. I naravno, ljudi ulaze i izlaze u različito vreme. Malo je kompleksnije što se tiče apliciranja da bi moglo da se kaže u dve reči. Jer odmah postoje potpitanja. Naprimer, da, otići ćeš u agenciju. A koja agencija? Pa onda imaš ljude iz Zagreba, iz Bosne, odavde, tamo, znači iz različitih zemalja. Pa onda odmah, gde ima kod mene u državi. Tako da sam se potrudio da na tom snimku baš opširno objasnim šta može da ih čeka, ima li iskustva ili nema li iskustva. Aha, znači mogu i ako nemaju nikakvog iskustva u tom poslu. Živimo u Srbiji, sve možda se napravi. Ivane, ti toliko dugo radiš na brodu, jesi onda obišao ceo svet? Sad da. Sada da? Sada da. Ovaj ugovor sam tražio da idem u Australiju, jer je to bio jedini kontinent koji nisam obišao. Razlog zašto sam tražio Australiju je zato što sam prethodni ugovor završio na brodu koji je radio Južnu Ameriku i Antarktiku. I okačio sam 6 slika u dnevnoj sobi. Svaka je predstavljala jedan kontinent i onda mi je falio taj 7. Tako da sam bukvalno sa tih 6 slika na zidu naterao sebe da se vratim još jedan ugovor samo da bih otišao u Australiju i Novi Zeland. Tako da sad... Sad je ceo svet tvoj. Šta su najveće zablude kada je rad na brodu u pitanju? Najviše se ljudi, ajde ovako da kažem, najviše se ljudi osveste koliko su nebitni u svetu i u životu. Mislim da bi svako trebao da kroči, da makar da kroči na brod, da shvati da... Mi živimo u sistemu, nebitno da li su velike korporacije, male korporacije, gde si samo broj. Gde si zamenljiv. I počevši od mene, koji sam isto to prošao na svom prvom ugovoru, masa ljudi koji odu na brod i plaču u prvom ugovoru jer se ne osjećaju kao ljudsko biće. Bukvalno si mašina. I to je najveća zabluda gde ljudi misle da otići ćeš, jeste, ti možda zaradiš neku količinu novca, da se razumemo, znači tamo je početna plata od 1200 dolara pa više, što je u neko prošlo vreme bila jako lepa svota novca, sad za današnje vreme to ništa. Zabluda je da može jako brzo da se napreduje, zabluda je i ta recimo da... Mislimo da što smo tamo, da i tamo ima nekog sistema pravde ili nečega. I tamo isto važi taj sistem mafije, s kim si, šta si, kako se družiš, kako se ponašaš i sve to. Da li ćete uzeti na zub, nećete uzeti na zub. I ako moraš da budeš pažljiv sa određenim stvarima, sa menadžerima pogotovo, jer mi pričamo o ljudima koji su došli iz zemalja trećeg sveta. Ljudi koji nisu obučeni za taj posao, koji su stekli iskustvo, uključujući mene, koji smo stekli iskustvo na brodu. I ja sam napredovao ne zato što sam ja dobar, nego zato što su ostali bili mnogo loši. Ja sam trebao da budem samo malo bolji i malo više da učim i malo više da se trudim i da dođem 5 minuta ranije na posao pre svih da bi oni mene spazili. Ja sam u principu dolazio pre mog menadžera na posao, tako da... Te neke sitnice sam uhvatio. Znači, teško je istaći se? Ili nije? Možda je potreban mali trud? Mi isto tako imamo problem kao beli spoticanje od ostalih. To se najviše dešava, iako taj rasizam ne postoji, iako ovaj... Ovo ću sad reći jako glasno, iako Amerika je non-stop po tom sistemu kao mi smo svi jednaki, sve...
to se osjeća da nije tako. Čak se osjeća i po gostima. Nemaju ljudi averziju da li smo mi iz Srbije, Hrvatske, Bosne. Mi smo beli. I ja sam u većini slučajeva imao to najveće spoticanje od Filipinaca, Indijaca. Dobro, Indonežani i Tajlanđani, oni su malo onako mirniji. Staloženi su. A si uspio da se izboriš oko 16 godina već? Pa malo ćutiš, trpiš, gledaš šta drugi rade i kakve greške prave. Turiš se da učiš na tuđim greškama. Pa ne to, ja sam u principu postoji, znači onaj PMP, jednostavno znaš šta smeš da radiš, šta ne smeš da radiš. Znači, kompanija ti da priručnik, to tako mora da izgleda, tako mora da se postavi, ti to sve praviš. Pratiš i dok ti pratiš sve to, niko te ne dira. Ivana, koja destinacija ti se onako najviše dopala? Da je ostavila ono, najveći utisak na tebe? Ovako, bilo gde ide toplo, to prvo to, sve što ima palme. Bora Bora i Tahiti su fenomenalni. Što se tiče plaža i svega toga. Karibi isto mogu da budu jako lepi. U većini slučajeva čak i ljudi kada putuju, putovaće u rezort. Ali ja sam imao onu priliku da odem u grad, onaka kakav jeste, na javnu plažu, onaka kakva jeste. Znači, svugde je lepo kada platiš rezort i odeš na odmor, to je sve lepo, bajka, sve lepo skockano i svi su divni. Malo je drugačije kada odeš iza i vidiš šta se dešava. Znači, dobro iskustvo u svakom smislu i dobra, ja bih rekla, životna škola. Mnogo dobra životna škola. Mi smo na početku krenuli od osmeha, ali sad smo malo ozbiljili priču da bi približili ljudima taj rad na brodu, jer nema toliko ljudi koji pričaju javno o tome kakvo su iskustvo imali, ali možemo još nešto smiješno za kraj, onako da nam ostaviš osmeh? Neku imitaciju, nešto. Iz glave? Nešto, da. Neku situaciju koja ti je inspirativna. Čekaj ovako. Evo, banalno. Jel mogu? Slobodno. Dobro. Uključena sam, dobro. Pa šta ću? Ne idem tamo gde mi je lepše. Još to si lep. A ne mogu bez viklera. Ti zamisli da su tu. Znači zamišljamo da su vikleri na glavi. Jo, kako si ti lepa. Jesi udata? Ne. Nisi još, ne, ništa, deca. Ne znam šta ti čekaš. Što bi ti čekala, dušo? Vidiš ja kakva sam, ja sam, znači, rodila decu. Znaš, ja sam sa 16 udala, razumeš? E, četvoro sam rodila, do duše, neki su naši, a neke smo malo prostirali veš u komšiluku, ali kakve vezima, bolje sunce sjelo kod komšije. Ali da ti kažem nešto, ja kad sam proturila, znači, prvo, kad je prošlo, glava bila kao točak od bicikla, ali mislim na pomoćni točić, ne ono najveliki. Posle sve je išlo samo tako. Ja sam bila prva, znaš ti to, dušo, čak su i u bolnici meni tapšali. Ja sam bila prva koja je stojeći se porodila, znaš. Ali dobro, mislim, razumem ja to, dušo. Tvoj stric je rođen u Rakiće, Sokaku, verovatno negde na Njivi, ali mislim, to je bilo pre. Sad ide sve mnogo lakše. Mnogo lakše. Ništa, ja ću da preskočim onda. Ja ću onda da sačekam još malo. Mislim da se neće. Mislim da se neće. Ja ću sačekati posle sad ovih informacija. Sačekat ću još malo. Mnogo ti hvala što si danas bio sa nama. I hvala ti što si nas i informisao i nasmejao. Hvala vama. Hvala ti.